Pripremila sam glavicu svežeg kupusa i iseći ću ga na deblje šnite. Kupus isecite ovako ove debljine. Sada ću začiniti kupus. Na kupus ću sipati malo maslinovog ulja i razmazati. I tako ću odraditi sve šnite kupusa. Posolit ću. Bibera po ukusu. I ruzmarina. Okrenut ću kupus na drugu stranu i ponoviti postupak. U tiganj ću sipati maslinovo ulje i sačekati da se zagreje. Na zagrejano ulje spuštam kupus i pržim ga 8 minuta sa obe strane. Kupus pržite na nižoj temperaturi da vam ne zagori. Dok se kupus prži, iseckat ću na kolutove jedan prasiluk. Iseckat ću 6 šampinjona na listiće. Iseckat ću 2 češnja belog luka. I iseći ću jedan paradajz. Okrećem kupus na drugu stranu i nastavljamo da pržimo. I isprženi kupus prebacujem na tanjir. U tigan gde smo pržili kupus dodat ću još malo maslinovog ulja i sačekati da se zagreje. Na zagrejano ulje dodajem praziluk, dodajem i beli luk i pržit ću dok praziluk ne omekša. Praziluk je omekšao i dodajem pečurke i nastavljam sve da pržim dok pečurke ne omekšaju. Dodat ću soli i bibera po ukusu. Sve ću to promešati i nastaviti da pržim. Dodajem paradajz, promešat ću i nastavljam da pržim još 5 minuta. Pripremit ću sos, u činiju sipam 4 supene kašike grčkog jogurta, 1 supenu kašiku majoneza, usitnit ću 2 češnja belog luka, dodat ću malo soli, malo bibera i sve ću to promešati. Povrće je isprženo, dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike, sve ću promešati i pržiti još 2 minuta.
I evo naš današnji ručak je gotov. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a izuzetno je ukusan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!